tema je kako da iz nevolje zvučemo najbolje. E, baš je super naziv. Odlično, odlično. Ono što je, u stvari, nevolje su nam potrebne u životu da bi mi napredovali. Da. Jel' tako? Mislim, ako nam je sve potaman, što bi se mi bilo što trudili? One su deo života. Da, deo života, da. E sad, šta nas, kako nas te nevolje mogu da nauče, da iz toga što nam se ne dešava lepo, možemo da izađemo bolji i jači? Da. Super mi je za ovu priču ilustracija, to još pamtim, za predmeta mentalna higijena, gde kaže da je kineski znak koji označava krizu istovremeno znači i šansa. I u stvari je, krize su sastavni deo života, imamo, ne znam, razvojne koje prosto, jel, prolazimo kroz fazama i imamo neke akcidentne koje se događaju, ali jedne i druge su sastavni deo života i mi kroz njih učimo i rastemo, kao što si rekla. I onda možemo da propadnemo, a možemo i da onako izrastemo kroz to, da ojačamo, da naučimo lekciju i da nam to zapravo oplemeni život. Meni bolest definitivno, koliko god to zvučalo i čudno, oplemenila život, naučila me da volim život i da shvatim šta život stvarno jeste i koliko je dragoceno. Jer ja nekako, kad se to sve dogodilo, bilo onako dosta iznenada, ali sam ja tad već bila dovoljno i psiholoških znanja i psihoterapijskih ili iskustava nekih ličnih. I bavila sam se, to mi je vrlo zanimljivo, par meseci pre nego što će biti operacija, pre nego što će se to sve saznati, ja sam počela intenzivnije da se bavim ljubavlju prema sebi, tom temom. Što teorijski, što sam pisala, to i praktično, razne vežbice sam izmišljala i radila. Par meseci nakon toga je meni, ne znam, iznenada posle ručka kao bilo loše, ništa strašno, ono je ono bukvalno u roku 24 sata operacija, tumor, bukvalno tako. I kažem, dovoljno sam znanja i iskustva imala da sam shvatila da zašto mi se to dogodilo, da sam onako živjela život previše trudeći se da poštujem neka tako pravila. Šta treba, šta ne treba, da ugodim ovom, da ugodim onom, da strepim zbog posla, da trpim zbog posla. I verovatno to kad sam počela malo sa ljubavlju prema sebi, ja stvarno osjećam da me to ojačalo onako i da... Jer tad kad su meni otkrili tumor, to je već njima uopšte nije jasno, bilo jasno kako nisam imala simptome, bilo je to onako dosta nezgodno. Ali ja verujem da me to što sam krenula da razvijam ljubav prema sebi onako nekako bio signal mojoj duši i mom telu da ipak hoću da živim i da se to sve jako lepo odigralo. Dobro su protekle operacije, terapije, sve. Posle toga je sve onako teklo dobro. Uglavnom, ja sam tad shvatila da šta u stvari znači život i koliko je dragocen i koliko je ono što se kaže nema meni bez mene. Mog života bez mene i počela sam mnogo više onako da vodim računa o sebi, da ne pristajem na neke glupe kompromise na koje ne moram, da ne trpim neke priče, neka ponašanja prema meni. Uglavnom to mi je sad kao neki podsjetnik, onako kad krenem da popustim, ne znam, da kao da pravim neke kompromise sa nekim svojim suštinskim vrednostima, samo se setim gde sam bila i kako ja to mogla se završi i odmah se zauzmem za sebe. Ajde, samo sad malo trenutak da se vratimo na to kada si ti u stvari saznala da si bolesna. Na koji način si ti u tom trenutku reagovala, u smislu? Da li si odjednom shvatila da treba da odrediš neke prioritete u životu i da na nešto pristeš, a na nešto ne, ili je to nekako došlo postepeno, ili nisi prosto imala vremena da sad se na taj način razmišljaš? Pa, to je došlo malo, kažem, kod mene je sve to bilo jako iznenada. Bilo je bukvalno, eto, malo mi je bilo muka posle ručka,
sutradan operacija, CT pokazao tumor, kao verovatno je benigni, kao okej, okay, onda posle, ne znam, 10 dana, 2 nedelje, se ispostavilo da je bilo mali. Da, rezultat. I to je naravno prvo bio šok, prvo trebalo mi neko vreme da mi dopre do mozga šta to zapravo znači. Mm-hmm. I prvi fokus mi je bio, ali to je ovaj, prvi fokus je bio na preživljavanje, kao da šta ćemo sad. Naprimjer, video koji sam gledala, Bog ima zadnju reč, koji može da se gleda na YouTube-u, gde govore, to je jako zanimljivo, ne znam da li si ovaj, čula za to, govore o onkoloziji iz Kamenice. Mm-hmm, ne. To mu daje težinu, znači govore sveštenici, pravoslavni, i govore o onkoloziji iz Kamenice. I ti onkolozi bukvalno navode neke slučajeve gde su oni govorili, oni kao stručnjaci, da nema ovaj leka, i ti ljudi su ozdravili. I to je meni, evo sad se ježim. Znači, to sam pogledala možda tipa 10 dana, 2 nedelje posle saznavanja dijagnoze. I to mi je totalno onako me podiglo. Jer prvo naravno sam pomislila, kao verovatno većina ljudi, u mojoj glavi je kancer bio smrtna presuda. Znači, bilo je ko to ima. To je to neizlečiva i kako se već kaže. Međutim, taj video kad sam odgledala, to mi se skroz promenio, kao aha, može, aha, kao može, pa da. I dobro, i šta mi je još mnogo, mnogo pomoglo, naravno moji su se to angažovali i sve, odjednom sam ja saznala, pošto se o tome ne priča, odjednom sam saznala za neke ljude koji su imali kancer pre 5, 10, 15, 20 godina, samo što naravno ne idu okolo i pričaju, i koji se žive lepo, zdravo, normalno, i onda prosto razgovor sa više takvih ljudi je, znači sad sedim s nekim ko je pre 20 godina imao, izgleda super, lepo, živi sve, to je meni u glavi napravilo promenu. Da, bilo je, jer stvarno, ja sam jednom prilikom napisala na Facebooku da mislim da više ljudi umre kad čuje dijagnozu od straha od bolesti, nego od same bolesti, jer stvarno je medicina napredovala jako. Naprimjer, meni su posle su mi operisali jetru. Dali par godina unazad, jetra, ta operacija nije se radilo uopšte. A, naprimjer, kad su mene operisali, nije baš rutin, koliko da to se radi. Tako da, u stvari, i onda sam ja vremenom, naravno, i kako sam pisala i sve, sa mnogo ljudi razgovarala i ispostavilo se da mnogo ljudi ima koji su ozdravili. Da. Jedino što mi, nažalost, samo čujemo one druge. Da. Tako da, to mi je bilo, zato sam se i rado odazvala tvom pozivu. Ja mislim da je to bila najveća podrška, bukvalno onako, kad čujem, vidim nekog ko je bio bolestan, a sad je zdrav. Znači, ti u startu nisi odustala od sebe? Ne, ni slučaj. Jer u stvari ja mislim da je to ključno kada su u pitanju tako teške bolesti. Uh-huh. Da se čovek ne preda i da prosto krene da traži u sebi snagu da prevaziđe. Uh-huh. Gde je, ako možemo tako da to nazovemo, mesto u tebi ili van tebe, gde si ti našla svoju snagu, odakle si crpila tu snagu da se izboriš sa bolešću? Uh-huh. Fantastično vidio. Čekaj, samo da je odlično. Mislim da me je bolest, da su me bolest i dijagnoza suočili sa tim koliko je život vredan i koliko je dragocen i koliko sam ja negde važna i vredna. Tako da mislim da sam snagu crpela onako iz jedne čiste ljubavi prema životu. Nekako kad se sve to dogodilo, sam shvatila koliko su neke stvari oko kojih sam se brinula, koje sam dozvoljavala, onako kad sam pogledala nazad, koliko su nebitne. A šta mi je još davalo snagu, što nekako, kažem, već kad se to dogodilo, već sam imala dovoljno znanja i iskustva kao psiholog. Ja nisam bila iznenađena kad sam saznala od čega bolujem, jer sam dugo godina onako živjela jedan to, to, ovaj,
neko je napisao, rak je bolest finih ljudi. Onako previše adaptirana da nekog ne uvredim, da nekog ne povredim, da nekom onako svima da udovoljim, ja sam negde kao manje bitna. Nisam slušala sebe, ne znam. Mislim da mi je onako posao, recimo taj posao na fakultetu, ja sam to onako kao, to što kažem, neka pravila. Ja sam uvijek zanimala me psihoterapija, pa emocionalna inteligencija, tu sam ja tako nešto videla, unapređenje kvaliteta života. I onda sam onako, da kažem, pod nekim malim pritiscima, ajde, kao stalan posao, se zaposlila na fakultetu. I tu sam onako od starta bila nezadovoljna jako. I stalno sam imala osjećaj da tu nešto fali, jako velika anksija, baš vrlo neprijatno. I onda sam ja to u početku pravdala, pa dobro, novije, pa treba da sam... Znači, stalno sam ignorisala neke poruke. Znači, ja sam bila na pogrešnom mestu za sebe. Znači, taj fakultet kao fakultet je okej, posao na fakultetu je za nekoga savršen. Ali to nije posao za mene, za moje biće, za moju dušu, za moj senzibilitet. Ali sam ja to uporno negirala. I onda sam kao... Jel, kao terala sebe, terala. I još, što mislim da me još, negde sam, a paralelno sam i gradila tu priču na internetu, vodila stranicu emocionalne inteligencije, pisala blog. I par mjeseci pre operacije sam ja u sebi prelomila da ja ne mogu da više da radim na fakultetu, tačno da ne mogu to da podnesem. I čak sam razgovarala sa dekanom. Ja tad nisam od bloga i od svega toga zarađivala dovoljno, ali sam negde, tu sam ja sebi ukazala veliki znak poštovanja i ljubavi kad sam dala otkaz. Odnosno, rekla sam da više prosto, eto, radit ću ovo drugo, nije posao za mene na fakultetu. I mislim da je to onako bio signal moje duši, da konačno vredujem sebe. I par mjeseci posle toga, da kažem, sam operisana i sve. Da. A recimo, i onda sam, to su stvarno ispali korektni, onda sam bila na bolovanju i sve je bilo okej. I onda kad sam ozdravila, kad je sve bilo okej, kao, ja sam se ipak vratila da radim na fakultet. I oni su bili vrlo korektni, znači imala sam jako malo časova, jako male grupe. I ja sam otišla, to je bilo proletos. Otišla sam, održala uvodni čas, vratila se kući, uopšte, jako mi nije bilo dobro. Znači, dva uvodna časa sa malom grupom, ništa objektivno teško i tu ja shvatim. Nećeš više. I naravno, razgovaram sa dekanom i sve. I uglavnom, od septembra prošle godine, ja više ne radim na fakultetu, bukvalno potpisano, zvanično, sve. Ali od kad sam to rekla dekanu da ipak neću raditi, ne mogu da radim, da to nije za mene, znači, odjednom sva ta tenzija, bukvalno preko noći, kad sam se vratila iz Sombora, mi je bilo loše. Tako preko noći kad sam tu odluku donela, pogotovo kad sam potpisala to i kad je krenuo da važi taj raskid radnog ugovora, znači kao krila da sam dobila. Tako da, i sad svi su rezultati dobri, baš sam danas inače išla na rengen pluća, pošto sutra idem nosim doktorici to da ona prikaže za kontrolu, a mislim, prosto znam, baš sam razmišljala kao šta ako ne budu dobri, ja kao pa nemam ja vremena, znaš, ja imam da pišem, pa imam ovo gostovanje, pa imaš kao toliko iskrene želje da živim i toliko posle. Kažem, i negde sam to si vjerovatno i ti vidjela, da kao bolest prođe kad se čovjek toliko promeni da ona više ne može da prepozna. Ja mislim da bolest mene više... Ko je ovo lujka? idem i prosto, da, živim život, znaš, jer to kako mi, kažem to za posao, ja nisam jedina. Sad ti moraš zbog posla. Mislim, i onda kad shvatim da sam ja zbog tog posla koji je kao za život mi treba, maltene žrtvovala svoj život. Šta mi je najvažnije? Prioriteti su mi sad, mislim, vrlo zdravi. Znači, prvo je život najvažniji, onda ja, a onda sve ostalo. Jel? U mom životu, naravno. Naravno. I onda kad se tako postave stvari, stvarno, onda nema dilema. Pa jeste, samo što smo, znaš, problem je u tome što mi, kao da smo učeni da ne stavljamo sebe na prvo mesto, odnosno, da se to smatra kao da je to nešto što je sebično. A u stvari od toga zavise mnogo, mnogo druge stvari. I kad imaš porodicu, znaš. Da, pa to kaže, u stvari da, to naprijed, pogotovo kod nas majke, jel, i generalno žene.
žena žrtva, žena u službi svih drugih, koliko je to zapravo loš primer, mislim. I drago mi je što vidim da se to menja. Da, jer kako će, šta majka može najviše da da svom detetu? Pa dobar primer. Kako da vodi računa o sebi, kako da bude dobro. To ne znači sad da smo mi sebični, samo ja sam bitna. Ne, bitna sam ja, bitna si ti, ali ajde, jel? A ne kao sad svi su bitni osim mene i svima ću da služim. Pa i gledaš sa tvoje struke. Znaš i sama da su te neverbalne poruke koje roditelji šalju svoje decima mnogo upečatljivije i mnogo su jače nego one poruke koje mi kažemo rečima. Pa upravo to. To mene piše mi onako povremeno roditelji, pošto ja radim sa odraslima i radim i treninge i edukaciju za emocionalne inteligencije. I onda mene povremeno kontaktiraju roditelji da me pitaju da li ja radim sa decom. I sad, postoje neke radionice za razvijanje emocionalne inteligencije dece, ali ne može nijedan psiholog da utiče toliko na neko tipa dete ti dolazi jednom nedeljno, koliko utiče roditelj. I onda njima kažem... Treba oni da idu. jeste, jer majka koja ume sa svojim osjećanjima, majka koja poštuje sebe, majka koja voli sebe, to će dete prekopirati. Nema šta da ide na, a ovo je lepo, ide se, crta se, uči se nešto, to je sve super. Ali, kažem, ne može nijedan psiholog da pošalje jaču poruku roditelja. E sad, jedino, znaš, problem je u tome što današnju decu najmanje roditelji vaspitavaju. Da, ali, nažalost, ne vaspitava ih ni škola. E, to je sad raspad sistema, jer je škola tu vaspitnu funkciju prepustila roditeljima. I onda ti imaš situaciju da ti dete u školi, ti na poslu i uglavnom vidjeti se. Praktično i ne vidjeti, da. Jedva da se vidjeti ili vikendom i tako dalje. I tako da u stvari nekako nemaš uticaja na svoje dete. E pa upravo sad se vraćamo na tu priču koliko živimo u naopakom sistemu vrednosti. E, upravo koliko, ali opet koliko su to neke stvari u glavi. Roditelji misle da moraju ovo, moraju ono. I kažem totalno dok nas ne lupi nešto kao što je mene lupilo, kad shvatimo da uopšte ništa ne mora. Jer meni je, na primjer, to bilo kao jao posao, ja sam jednom tomu shvatila i to mi je jedan onako od vrlo popularnih tekstova na blogu, o kukama nosiljama, kako sam ja to na poslu, pošto imala i neko iskustvo mobinga i tako. Onda sam rekao, neće mene više niko zlostavljati i maltretirati, okej, ja volim psihologiju, volim to da radim, ali ne više od sebe i od života. I onda sam rekao, moj rezervni biznis plan je bio da će ovu dogodu gajim koke nosilje. Ja sam pisala o tim mojim imaginarnim kokama nosiljama, ali u stvari, kad malo bolje rastu, znači, ja sam trpela to neko maltretiranje, jer sam mislila da ne znam šta ću umreti ako nemam posao, a u stvari niti bi živjela na ulici, niti bi bila gladna. I mnogi ljudi tako gledaju, srežat, robujemo i standardu. Samo standardu, znaš, i s jedne strane imaš veliki strah da ljudi ostaju bez posla, ne znaju kako će sad sledeći mesec preživeti, ako, znaš, mogu da bi kao, ja sad sam kao, sorry, sad je priča o tome da je svako ko kao ima neki posao sreća što ima, bez obzira koliko ga taj posao ne ispunjava ili koliko ne dobija platu, mislim, svašta ima, znaš, ima sad svega. Da. Ljudi dolaze na posao, pritom, recimo, kasnije plata po više meseci i tako dalje, ali i oni kao onako, što ja kažu, kao zombi dolaze na taj posao jer se plaše. Ja ne znam odakle taj strah od nepoznatog. Mislim, jer naš, kad smo deca, sve nam je nepoznato. Da, i istražujemo. I sad odjednom, kad porastemo, odjednom se sad plašimo nepoznatog. Što bolje da ja sad, ono, kao kako mi je sad, znam kako mi je, ali onako neću znati, pa ko zna kako će da bude. Da, pa mi, koliko živimo u vremenu mogućnosti, to nosi neizvesnost, na primer. Mislim, pa mi živimo u doba interneta, to ljudi zaboravljaju. Da danas, u stvari taj neki socijalističko-komunistički, znači ti dobiješ posao, pa onda do kraja radnog veka dobiješ platu, pa onda dobiješ penziju. I to je u stvari loša poruka, ljudi su onako kao deca i onda mnogi od njih se još nisu probudili i nisu shvatili da mi uopšte ne živimo više u tom vremenu, da se
s jedne strane ne dobija, i onda oni robuju kao, eto, imam neki, da to kažem, siguran posao, to ne postoji više. Nema više sigurno. Nema sigurnog posla. A opet kažem, s druge strane, internet, mislim, ja sam, ne znam, napravila taj blog, objavila knjigu, prosto to je moj posao. Ima ljudi koji prodaju rukotvorine, koji prodaju kolače, koji ne znam, drže lekcije nečega preko, ceo svet, znači ceo svet nam je, ja imam klijente iz cijelog sveta koji govore srpski, ne znam, iz Amerike, iz Kanade, iz Australije, znači, samo što, sad da sam ja čekala da mi neko da taj posao koji volim, nikad ne bi dočekala. Ne bi ga dočekala. Da, prosto, da, ljudi, eto, sami upadnu u tu neku zamku, kao kad će se u državi, čekaju da se promeni vlast, pa da ta vlast bude bolja, pa da im ona da bolje poslove i više, nema. Ovo je u stvari iz nas da sve to krene. Da, sve dok mi očekujemo da će neka vlast nešto da uradi, baš smo robovi, da, kao se, u milosti smo, to kao, znači, dok verujemo, ja, isto kao da taj neko nama daje platu, smo onda u milosti i nemilosti tog nekog. A kada ovaj kažemo, ono imamo neki plan, tipa radit ću koliko je nosilja, spremat ću po kućama, kajit ću, ne znam, paradajz, bilo šta, to totalno drugu poziciju nam stavlja. Dostojanstvo, da, ovo je jako važno. Ljudsko dostojanstvo je onako, uopšte se ne priča o tome, a zapravo je u osnovi svega toga. U osnovi svega toga, da, koliko su ljudi sve poniženi. To, idu, rade, ne dobijaju platu, od nečije volje zavisi da li će sutra imati ili neće. Da, baš onako puno poniženja ima u današnjem svetu. A kako neko da, znaš, kako sad, koja je poruka tim ljudima da se odvaže, da krenu, da slušaju sebe i da krenu put svog srca. Da, kako ti je dobra pitanja postavljaš. Pa poruka je da se krene malo po malo. Da shvate u stvari da to kako oni vide život, da mora ovo, mora ono, da moraju ovog da trpe, da ništa ne mora. Da ništa ne mora, jer daleko bilo kad se neko razboli, onda odjednom sve to postaje vrlo, vrlo nebitno. Da eto gledaju primere možda nekih ljudi sa strane, da shvate koliko su oni odgovorni za sebe i svoj život. I da je to u stvari slušanje sebe, slušanje svog srca, razvijanje sebe, da je to onako svakodnevni posao pomalo. I da to se naravno ne napravi promjena preko noći, niti će se preko noći ohrabriti. Ali ako svaki dan pomalo izdvoje 5-10 minuta za sebe, da sednu, makar samo da obraćaju pažnju na disanje. Onda, ako izdvojimo vreme za sebe, onda možemo i da čujemo sebe. Jer mi zapravo, mnogi ljudi ne poznaju sebe. I to kad govorim o ljubavi prema sebi, ja volim da napravim ilustraciju. Sad mnogi ljudi će reći, pošto je to sad moderno, reći će da vole sebe, jer sad je to okej. Ali ja kažem, zamislite vi sad da vam neki prijatelj kaže, ja tebe jako volim, ti si meni super. A 5 godina nema vremena 5 minuta da priča s vama. Da li biste vi verovali u to? Ne biste. I isto je tako kad mi kažemo, ja volim sebe, ja samo što sad baš nešto nemam vremena. Mislim, 5 minuta dnevno. 5 minuta dnevno svako ko hoće može da izdvoji. A tih 5-10 minuta dnevno baš čine veliku razliku koliko god to ljudima izgledalo. Neverovatno. Znači, 5 minuta da obratimo pažnju na sebe, 5 minuta da ugodimo sebi, na primjer, tako što ćemo gledati u lepe oblake ili tako što ćemo slušati neku omiljenu pesmu. To niti košta nešto, niti... Jer takve stvari nas osnažuju, takve stvari nas... Jer mi se negdje bojimo sebe, jer smo i sami sebi nepoznati. Kao, ako ja sad krenem gledam u sebe, šta li ću vidjeti? Ali to, malo po malo upoznavanje, onda ćemo se pomalo isprijateljiti, pa ćemo se i zavoliti, a onda je to jedna skroz druga priča. Baš se me inspirisalo. Da. Hoću još nešto da te pitam. Hvala vam, snima. Nadam se da snima. Snima, super.
problem. 28 minuta, to je već. I hej. Ja sam sad saznam da mi 15 minuta je tamo našla na dovoljne mere, ali nema veze, mi smo malo ovako pričali, neću sve. Ono što je u stvari bitno, šta si ti iz te svoje nevolje izvukla kao svoju dobrobit? Znači, promenila si posao, ostavila si posao koji te čini nezadovoljnom i nesrećnom. I da nisi to uradila, ti ne bi mogla da pronađeš ovo što sada radiš. Ili, ili si ti krenula s ovim već... Ja sam radila paralelno. Radila sam paralelno. I kažem, to je bilo, znači, u martu 2015. godine. Bila sam kao, još ne mogu da zarađujem toliko od bloga i svega, od interneta. Pa sam se kao, još ću neko vreme raditi na fakultetu. Ali, taj osjećaj koji sam imala posle tog jednog dana, to nikad neću zaboraviti. Tako da, prvo sam dobila, znači, videla sam koliko sam jaka. Šta sam ja uspela, jako sam postala ponosna na sebe, onako zdravo, znači kao, ranije sam ja onako malo umanjivala to sve, kao nije ništa, ne znam nije šta. Prosto, kako sam ja uspela, kako sam dobro podnijela operaciju, kako sam se jako brzo oporavila, kako sam, to su se i čudili i lekari, kako sam podnosila terapije. I to je bilo, to mi isto onako još izvor ponosa, sad pre tih hemoterapija, svaki put se krvna slika vadila. I znam da su se čudili, ono kao, kako ti je tako dobra krvna, mislim, uz te terapije ne ide tako dobra krvna slika. Tako da sam tu shvatila koliko sam jaka, koliko sam sposobna, shvatila sam koliko sve ovo što radim i ta priča o sreći i ljubavi prema sebi, koliko god možda deluje nekom tra-la-la, koliko me je podržala, koliko znam, koliko razumem, koliko sam zapravo naučila da volim sebe i koliko, znači, sve to što sam primenjivala, kako sam uspevala, znači, da, ne znam, u bolnici primam hemoterapiju, sve što svakako nije baš nešto što bi neko poželeo, ali sam ja u tim trenucima uspevala da se zabavim, ne znam, nosila sam laptop, čitala, učila, čak sam tada neke konsultacije radila, znači ja sam zarađivala nos dok sam bila u bolnici i to me je bilo onako. Tako da mnoge svoje kvalitete sam osvestila. Drugo što sam dobila, to je mi kao porodica smo se jako povezali na jedan vrlo, vrlo zdrav način. Baš smo onako redefinisali naše odnose. Naučili da ne podrazumevamo jedni druge, naučili da pokazujemo ljubav, da se slušamo, da uvažavamo različite. Znači, kao porodica, koliko god sam im priredila malo šok tretmana, on je bio efikasan. Trebalo je svima, ne samo tebi. Dobila sam neki filter među ljudima, neki su otišli, naravno, to svi kažu da se dešava, došli su neki novi. Tako da, ne znam, šta sam najviše dobila? Dobila sam da se ja stvarno posle tog iskustva, ja se stvarno ničeg i nikog ne bojim. To je divno. Ali ona je onako najiskrenije se nikog i ničeg ne bojim. Videla sam šta sam uspjela da preživim. I sad to nešto, da ću ja imati novca za ovo, jer ono, totalno mi je nebitno. Super, ako imam, odlično, potrošit ću, ako nemam, nema veze. Znači, dobila sam i to neko redefinisanje prioriteta i vrednosti. Kažem, to da je život, koliko je život važan, to onako vrlo, vrlo živo osjećaj. A kad sa takvim stavom, kad se živi, onda je sve drugačije. Mnogo onako se više zauzimam za sebe. Ja sam ranije trpela, mislim, drskih ljudi, ima bezobraznih, arogantnih, koji ne poštuju, koji gaze. Ja sam ranije bila od onih koji se povlače, pa koji strepe, pa koji u sebi onako kupe. Sad sam baš umem i da onako, i da podvignem, i da pokažem zube, i da se zauzmem, i da bukvalno ne dam, da kažem, stani, sa mnom ne možeš tako, što mi je ranije ne bi palo na pamet. I to nekako, to vraća te osjećaj dostojanstva, znači, ne može niko da me ponižava, ne može niko da me vređa. Ne moraju ljudi da me vole, ali ne mogu da me ne poštuju u mom prisustvu. I to onda kad tako se postavimo šta se sme sa mnom, a šta se ne sme, to ljudi prosto vide i onda se naravno i ponašaju. Prosto se promeni energija i oni na to reaguju. Da.
Tako da, stvarno sam dobila. To sam gledala još pre nego, pre cijele te moje priče, ovi TED govore, ove, verovatno znaš šta su. E. Gledala sam neku ženu kao naslov videa neki najdragoceniji poklon koji je dobila. Tako se nešto zove i ja krenem da gledam i ona priča, žena, poklon vredi, ne znam, 2 miliona dolara, šta kako. Promijenio je život. Šta ona, ako sve priča, šta, tumor na mozgu. I zašto je to njoj jedan najdragoceniji poklon kad je operisana, kad je to sve prošlo, najdragoceniji poklon se shvatiš šta znači život i zdravlje. Tako da, da sam ja dobila taj poklon. Da. Mnogo. To je divno, zato što si pronašla snage da se suprotstaviš bolesti, naučila mnogo iz toga, promenila sebe na bolje. I sada, znaš, ono, ceo svet je tvoj. Jeste. I stvarno imam taj osjećaj. Stvarno da je ceo svet moj, ali zato što sam nekako ja prisutna, onako, u potpunosti u mom životu i zato što ga čuvam, ne dam, to kažem. Pa dobro, prilike, znaš, ono, ajde sad da sažmemo neku tvoju poruku ljudima koji se plaše promjena. I koji zbog toga trpe na razne načine u životu. Šta bi im ti rekla da ih ohrabriš da počnu da slušaju glas svoga srca? Pa, rekla bih da su promjene neizbežne i da su sastavni deo života, htjeli mi to ili ne. I da možemo ono milom ili silom. Znači, da ili možemo da to prihvatimo i da sarađujemo, da ne bi došlo do plaćanja, jer ja sam se izvukla. Neki plate preskupo to. Tako da, da je previsoka cena bežanja od života i od promjena, bežanja od sebe, da se ne isplati, da ne vredi, to je jedno. A s druge strane, kad skupimo hrabrost da stvarno živimo, onda je paradoksalno život mnogo lakši. Mnogo lakši, mnogo lepši uz sve izazove. To uvek ide, to ide uvek uz život, ali kad skupimo tu hrabrost, u stvari, kad postavimo pravilno prioritete, kad shvatimo, jer mi nekako u želji da, mislim, mi žrtvujemo život zbog stvari koje nam kao obezbeđuju život, zbog novca, zbog drugih ljudi. Kada stavimo, što je paradoksalno, znači život je broj jedan i sve što radimo treba da radimo u svrhu života. A ne da živimo da bi išli na posao da bi zarađivali novac, nego idemo na posao i zarađujemo novac da bi živjeli, a i to nije uslov za život. Znači da ne robujemo poslu, da ne robujemo novcu, standardu, društvenim nekim normama. To znači poruka da se zapitaju da li u životu imaju nešto vrednije od života. I da se često, da se svaki dan podsjetite da je život broj jedan. I da sve što, to olakšava promjenu. Sad kad kažemo budi hrabar, pa sve to je jako apstraktno. Znači, bukvalno kad ustanu da se sete zašto su se probudili, da su živi i da je negdje cilj za danas da budu živi i da taj dar što je moguće više koriste. Znači da shvate da to što se već probudili i živi, da je to već super premija. Da. Da tako, znači, šta ću ja danas, znači bukvalno da sebe preispituju iz koraka u korak, da li ja sad ovim postupkom vrednujem život ili ga omalovažavam. E, to može da pomogne. Da, to mi je sad dovoljno, nema veze, mi ćemo još malo da pričamo. Da, super. Da isključim ili da? Isključim, zato što se sad, znaš, kupiti se... Ja se nadam, da će biti Vidi, znaš kako, ja to kad skinem.